Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo praviti jedno posebno jelo po receptu moje bake. Staro je, pa eto koliko bi ona imala godina, toliko znači možda i 90 godina. Za početak ja ću ovdje da iskoristim 2 šargarepe i sada ću vam na samom početku reći da ovu krem čorbu možete napraviti ovako kao povrtnu. Znači upotrebila sam 2 šargarepe i ovdje sam malo imala zelena, a vi svakako možete recimo da prokuvate govedinu sa zeleni, a možete da prokuvate i kosti, a možete i ovako samo povrće. To je sada na vašem izboru. I sada ćemo da prelijemo ovo povrće sa 3 litre vode otprilike, ako volite ovu gustinu. Dok sačekamo da se povrće skuva, spremite jednu šolju od 200 ml u kojoj ćete da sipate pšenični griz. Sada ćemo da pripremimo i nešto sa čime ćemo, da kažem, i začiniti ovu krem čorbu, a to je pre svega jedno žumance i unutra ću dodati 3 velike supene kašike kisele pavlake. I potom dodajem polovinu limuna i iscedit ću skroz sok. Ukoliko nemate limun, uvek može zamena da vam bude recimo i jabukovo sirće. Sada ću posoliti po ukusu i ova krem čorba po meni zahteva dosta soli, ali vi odlučite. Dodajem malo bibera i malo peršuna. I sada ćemo sve ove sastojke da dobro izmešamo i sjedinimo da dobijemo finu ovako kremu. Isprobajte ukus, ukoliko vam nije dovoljno slano, vi dodajte začine. I sada ćemo da iskoristimo onaj trik koji sam ja skoro snimila i ovo mi je stvarno otkriće od kad sam to naučila, uvijek ovako radim. Povrće kada se prokuvalo nakon nekakvih 10-15 minuta, sada ćemo ga procediti i pratite me. Potrebno je da polovinu tečnosti sipate u jednu šerpu i odnesete da sada ova voda proključa. Dok voda ne proključa, vi ostatak tečnosti presipajte u neki drugi sud, a ovo povrće koje vam je ostalo možete staviti u jednu činiju sa strane. Naravno iskoristit ćemo ga. Pokrićemo vodu koja nam je preostala od supe da ne bi slučajno se ohladila, pa ovaj krem koji ste spremili možete sada staviti u ovu šerpu u kojoj se prokuvalo povrće. Sada kada voda ključa, potrebno je da iskoristimo onu šolju od griza. Smanjite temperaturu, neka sada bude na sredini i sada je potrebno ovako da na šporetu iz visine zakuvate, sipajući sa visine sa što tanjim mlazem ovaj griz. Kada ste to uradili, možete slobodno da isključite vašu ringlu i da neprekidno mešate kako se ne bi griz zgrudvao. Znači neprekidno sada mešajte. I kada je griz kuvan i ovako prozračan, onda je on i gotov. Ovako bi nekako trebalo da izgleda ova smesa. A zatim sada ovako vrući griz samo dodajte unutra u ovu kremu od pavlake i žumanceta koje smo napravili. Sada dobro sve zajedno promešajte, a zatim sipajte i ostatak one supe sa početka koji ste ostavili sa strane i dobro sve zajedno umešajte. Ova krem čorba može da bude gotova i ovako, a možete naravno u nju dodati i povrće, ono koje ste prokuvali. Vratila sam na šporet i sačekala malo da provri, ali nemojte da bude jaka vatra. Unutra, kao što sam rekla, možete vratiti ovo povrće i sve zajedno promešajte. Isprobajte ukus, ukoliko vam fali malo dosolite ili dodajte već neke začine po vašem ukusu. Ja sam dodala malo soli i malo bibera sa belim lukom, sve promešala i naša ova krem čorba je gotova. I kao što ste vidjeli po jednom starinskom receptu možete spremiti krem čorbu bez brašna i bez pavlake za kuvanje. Ako ste isprobali ovaj recept, voljela bih da mi pišete da li su vama vaše bake pravile
ili da li ste nekada uopšte probali ovaj recept. Ako niste, svakako vam toplo preporučujem da isprobate ovu finu, toplu krem čorbu koja je stvarno izuzetnog ukusa. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!